Neke od najlepših uspomena vučim baš iz ove sale, velike plave dvorane, Sava Centra. Tu se desila prva predstava Bitef u koju sam ja gledao. Tu sam gledao mnoge velike filmove na festu, zbog kojih sam se nekako i zaljubio u svoj posao. To su neki tinejdžerski dani, znači srednjoškolac sam bio. I ja sam vrlo rado i živo sećam onih teta koje su prodavale karte za fest, ali u onom kongresnom delu, na onom stolu. I dobro, toga danas više nema, ali nema veze. U svakom slučaju, mnogo se srećam i da ovo je jedan od najvećih događaja koji se u Beogradu desu u poslednjih 5 ili 10 godina. Otvaranje, rekonstrukcija i otvaranje Sava Centra. Ja im želim mnogo sreće i dugi lep život svima nama, a mnogo lepih uspomena da. Da li možda planiraš neki nezavisni projekat u Sava Centru, pozorišni? Nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Znate šta, ja kad sam ušao sam ovako seo i juče sam sedeo, završili smo program, sam sedeo preko sat vremena, samo sam sedeo, eto tako mi izgleda. Fenomenalno. Podseća na ono, jer ima stari duh? Apsolutno. I nešto novo? Vrlo lepo, vrlo pametno, rekonstruisano, vidjet ćete uskoro, ali to je to, to je to. I koji film, koncert, šta god sa festa ti je najviše ostao? Ima mnogo, ja sam ovde gledao stvarno tu nemačku predstavu, Bože, Bure Baruta. Znači, tu sam bio na akademiji, to je jedna od najluđih predstava koju sam ja inače u životu pogledao, još na ovoliko sceni. Zapravo, a filmova ne znam se šta se nisam pogledao, stvarno ja sam bio nekako, imao sam... Kada je to sve krenulo, plašio sam se da se to sad ne oduži, da to sad se ne odloži itd. Bilo mi je nerealno da se ovolika zgrada za 3 godine renovira i plašio sam se kako će se renovirati. I jako sam se radao. I onda kad sam ušao, kad sam vidio, nekako se smirio i stvarno vidjet ćete predivno. To je taj Sava Centar. Milane, zaista mi je divan stajljica. Hvala vam najveće. Da li bi... imate stilistu ili prosto se sam više volite? Gospodin Ašok Murti je zadužen za moj styling. Tako da njemu večita doživotna zahvalnost zato što ima živaca da se nosi sa mnom. A zahtevan ste? Nisam zahtevan, samo prosto tvrdoglav sam. Ajde to tako da kažemo nežno. Jel se čuo večeras vraći iz publike ili Sabine? I iz publike i Sabine. Kako ti gledati, jel slušaš generalno Čolu? A ko ne sluša Čolu? Ajde. Nema osobe koja ne voli ne sluša Čolu, tako da bit će divno. Hvala vam. Da li će Toma, mislim Toma, otpevati nešto Čoli? E sad, bilo bi možda mnogo. Toma je zatvorio. I Tom je isto tako nekako se sudbina mnogo lepo poigrala da... ja koji sam poslednjak bio na toj sceni, one stare plave dvorane, večeras prvi koji izlazi na novu. Tako da, to mi je lepa simbolika. Nadam se da će ovoj zgradi doneti sreću. Hoće, hvala. Miki, hoće samo da...